Pozdrav svima. U toku je Turska Superliga, prva liga Turske u šahu. Danas gledamo partiju iz tog takmičenja, iz Turske lige. U partiju u kojoj su se susreli Mihail Kobalija, ruski velemajstor, sa trenutnim rejtingom 2578, a inače imao je blizu 2700 rejting. I na ovom turniru je pobedio Gukeša. A videli ste u kakvoj formi Gukeš bio na olimpijadi. Inače, u kakvoj formi je mladi indijski velemajstor. Crne figure imao je Hans Moke Niman, američki velemajstor sa rejtingom koji sada ima oko 2700, odnosno sa ovim nekim plusom je već, ja mislim, i prešao 2700 u lajvu. Inače, sjajan mladi američki velemajstor. Njegovu partiju protiv Magnus Carlsena ste gledali pre neki dan na našem kanalu, gde je održao brutalnu lekciju, kako smo napisali, gde je lepo, strateški, bukvalno nadigrao aktualnog svetskog prvaka Magnusa Carlsena i pobedio ga. U ovoj partiji bele figure imao je Kobalija i partiju počinje potezom e4. Niman igra c5, njegov omiljeni potez, to je igrao i protiv Carlsena. Skakač f3, skakač c6, isti potezi i isto lovac b5, Rosolino varijanta je igrao i Magnus Carlsen protiv Nimana. I takođe Niman igra G6 potez koji je i tada igrao. E sad, u partiji Magnusa Carlsena i njega, koju ste pre neki dan imali priliku da gledate na našem kanalu i koja je ovih dana igrana, Carlsen je nastavio mala rokada, a ovde u ovoj poziciji Mihail Kobalija odmah uzima na C6. BC6 uzima Niman, mala rokada, lovac G7, razvojni potezi jednog i drugog igrača, top E1, dama C7, e, to je baš redak potez. Ovde su dosta češći potezi skakač F6, skakač H6, dama C7 je redak potez i upravo taj nastavak bira Hans Moke Niman. Kobalija nastavlja E5, karakterističan potez za ovakve, za ovaj tip pozicije. I sada F6 igra Niman. Interesantno da Kobalija odlučuje da žrtvuje pešaka, igra E6, ostavlja pešaka, Niman uzima. Poenta je da uspori i nekako zaglavi razvoj crnog. Crn ima pešaka prednosti, ali ima dva puta po udvojene pešake, plus da bi otišao u rokadu malo, treba će mu vremena. Naravno, u veliku neće, jer je već dosta otvorena, a dok uspe da ode u malu, treba će mu vremena. Na to igra beli, na inicijativu, na razvoj. Igra skakar C3, a svakako će verovatno ovog C5 ili C6 pešaka vratiti, jer teško crni može da odbrani sve te pešake. Niman igra E5, otvara belopoljca, dama E2, verovatno sa idejom dama C4 pa da napada ovog na C5, skakač H6, razvija iskakača, želi u malu rokadu Niman, skakač A4, polako pritiska, napada ovog slabog pešaka na C5, dama D6, Niman ga brani, B3, ideja je da još više pritiska ovog pešaka. G5, ideja crnog je verovatno skakač F5 i potezom G4 da zarobi skakač. Jer skakač ne može ni na jedno polje,
a ovde na H4 neće moći od ovog skakača sa F5. Verovatno je to bila ideja Nimana. Kobalija igra odmah D3, evo ga, mesto za skakača. Odakle će moći na C4, E4 ili gde bude bilo potrebno za tog skakača. Evo ga, skakač F5. Lovac A3 napada pešaka na C5 dva puta, crni ga brani samo jednom i nema mogućnost da ga brani drugi put. Znači, u sledećem potezu taj pešak će pasti i bit će materijalna ravnoteža. G4. Evo, upravo taj skakač, kao što smo rekli, nema ni jedno slobodno polje, osim polja D2 koje je umeđu vremenu sam sebi stvorio, guranjem pešaka na D3. Skakač D4 igra Niman, napada damu i napada C2, gde bi ujedno bio dvojni udar. Zbog toga jedino polje za damu je dama D1, sklanja napadnutu damu, brani pešaka na C2 i crni napokon u 16. potezu radi rokadu. Beli jede skakač C5, vraća pešaka, sad je materijalno su jednaki. F5 igra Niman, želi tu damu da prebaci na kraljevo krilo. Beli nema neki dobar otkriveni napad ovim skakačem. Pomeranjem skakača bi bio otkriveni napad, ali nema gde na dobro polje korisno da ga skloni. Igra skakač C4, napada damu. I evo, dama G6, upravo je zbog toga odigrao F5 da bi napravio mesto za damu. Skakač E5 jede Kobalija. Sada Niman uzima na E5. Daje tog crnopoljca, ali je to svakako najbolji potez, jer ponovo sklanjanje dame može ponovo beli da se vrati i sad gde god crni skloni, a nema neko dobro polje, kad skloni damu, sad pada ovaj na E7. Zbog toga u ovoj poziciji i jeste najbolji potez lovac E5, to Niman i igra. Top E5 naravno beli uzima. Dama G7, napadnut je top i cela ta dijagonala. Cela ta dijagonala. Takođe preti skakač F3. Recimo, napadnut je top na E5, ali bi bila gruba greška da ga beli brani, recimo ovako. Zbog skakača F3, dvojni udar, ako uzme, ako ne uzme, pada dama. Ako uzme, matu dva poteza. Otkriveni šah, jedino je F1 ili H1, gde god da se skloni matu potezu. Takođe, vraćanje topa na recimo E3, sad može ovako sa tempom F4. Pa ako ide na E4, može i skakač C2 odmah, može još da ga potera. Pa ako uzme, jer nema dobro polje, sada skakač C2. Napadnut je top, a ako uzme skakača, evo, po ovoj dijagonali pada top. Osvaja kvalitet. Sve je to lepo spremio Hans Moke Niman. Kobalija u ovoj poziciji igra najprecizniji potez, a to je top E1. Sada nema skakač C2 jer uzme, pa ovaj top po prvom redu brani drugog topa od napada dame. Znači, to je bila poenta ovog poteza. Međutim, sada Hans Moke Niman nastavlja skakač F3, dvojni udar, ostavlja skakača, ali ponovo ne sme da ga uzme iz istog razloga. Ponovo otkriveni šah od dame i sada ako se skloni na F1 ili H1, potpuno je sve jedno, sledi ovaj mat. Zbog toga beli mora da ostavi kvalitet, to i radi, kralj H1, ostavlja kvalitet.
Hans Moken ima na uzima, skakač e1, dama e1. Crni ima kvalitet prednosti. Kvalitet za pešaka. Tako da je plus 1, što bi se reklo. Kvalitet je 2, pešak je 1, znači razlika je 1. Ali bele figure stoje bolje, struktura je bolja, tako da je jednaka pozicija, čak je beli nešto i bolji ako ima tu materijalnu, minus materijal. Hans Moken ima, nastavlja e5. Sada ponovo pomeranje skakača sa napadom, sa otkrivenim napadom na top, opet nema dobro mesto za tog skakača. Iako se nameće da može da pomeri skakača, ali nema dobro polje. Lovac b2 vraća na ovu dijagonalu. Dva puta napada pešaka na e5. Top e8 igra. Niman brani tog pešaka. Svakako ideja crnog bi bila da ovde napada na kraljevom krilu. I sada sjajan potez, najbolji u poziciji, f4. Prvo što blokira napad crnog. Drugo što treći put napada pešaka, a taj pešak je vezan i ne sme da uzme na f4 jer pada top na e8. A uzimanje ampasan, isto bi beli uzeo ampasan i sad ima i otvorenu g liniju. Beli je ovde poprilično bolji. Njegove figure će se razigrati. Ovaj na e5 neće lako moći da napreduje. Ako ne napreduje, slab je. Beli ima crnopoljca, napadaće ga i beli ovde ima priličnu prednost. Znači, ampasan uzimanje ne ide. Dama f8 igra Niman. Dama c3 igra Kobalija. Dama h6. Dama c4 šah. Lovac e6, na taj način se brani. Želi da se menja. Skakač e6 uzima. Niman uzima dama e6, na taj način brani pešaka na c6. Lovac e5. Beli uzima još jednog pešaka. I sad ima dva pešaka za kvalitet. Sad je materijalna ravnoteža. Međutim, opet bolje stoje figure belog. Beli je nešto bolji. Crni ne želi da menja dame, nego igra top sa a na d8. Ni beli ne želi da menja dame, igra dama c5. Napada pešaka na a7. Top d7, crni brani tog pešaka. Kralj g1, beli polako uvodi kralja. Već je završnica, pogotovo ako se promene dame. Dama d5, crni nudi izmenu dama. Na dama d5 može pešakom, možda mu je topom još bolje. Da, verovatno je neka remiza. Beli je malo bolji, ali verovatno crni može to da drži. Zbog toga beli ne menja dame, nego vraća, igra dama f2. Hans Moken Niman igra h6. I sada gruba greška ruskog velemajstora Kobalije, igra dama h4. Gruba greška. Možete za trenutak da zaustavite video i da pronađete sledeći potez crnog, potez posle kog beli odmah predaje. Ako ste pronašli žrtvu kvaliteta, top e5, čestitam, to je potez, 33. potez koji je odigrao Hans Moken Niman i posle tog poteza Kobalija je predao partiju. Zbog čega je predao? Pa jednostavno, crni je uništio lovca koji brani
ovaj dvojni udar, koji brani dama D4 dvojni udar. Osvojio kvalitet, odnosno osvojio lovca, sada na u ovo uzimanje sledi dama D4 dvojni udar i pada, svejedno da li će igrati dama F2 ili kralj F1, pada top i sada crni ima celog topa prednosti što je lako dobijeno. Takođe, ako ne uzme topa na F5, opet ima topa prednosti i to je totalno izgubljena pozicija. Zbog toga u ovoj poziciji Mihail Kobalija predaje partiju, baš gruba greška. Greška koja se ne dešava tako jakim velemajstorima tako i mnogo slabijim velemajstorima ili igračima. 7 minuta je razmišljao za ovaj potez. Imao je 20 minuta pre ovog poteza, 13 minuta na kraju partije, ali verovatno neko šahovsko slepilo, kako se to već zove, nije video ovu mogućnost i na ovaj način izgubio partiju. Ako vam se svidela ova partija, ostavite like na partiju. Ako vam se sviđa ovo što radimo na kanalu, zapratite naš kanal. Takođe možete postati i član na našem kanalu. Zapratite naš kanal na engleskom jeziku. Chess Club Pobednik, hvala vam unapred na tome, hvala na gledanju i vidimo se uskoro.